Sećam te na obavijest. Da. Sećam ti nama godina. I jedno čekam da dođeš. I volim te. I volim te. I šta da ti kupim? Da, da tražimo neku... Pastelin. Da. Srećni ti praznici, mnogo nam fališ ovde da to zajedno proslavimo. Jedva čekam da izađeš, da popijemo i da nazrijemo onako kako treba za novu godinu. Mnogo nam svima fališ, jedva čekamo da izađeš. Želimo ti sve najlepše od srca, da izdržiš, da budeš dobar tamo i da budeš dobro. Ja samo da pozdravim prepustog Brad Pitta i da prokomentarišem onaj pad što je bio. Ušao si sigurno u top 10, u najboljih padova ikada. I ne imam crni karton, da li bi ti ja kurva crni karton. I da ti kažem, ono da izguraš, dobar si bio, sve je bilo full. Tako da ono, čekam te, to jest čekamo te, da zapalimo neku kafanu, da se zezamo i da proslavimo to kako doliko je. Maki sine, srećan ti nova godina. Želim da gledam mog Marka koji je ušao u zadrugu, zabavnog, veselog, punog humora. Marka koji ne psuje i Marka koji se ne nervira. Ljubite tetka. Pozdrav i od mene za Batanu. Veliki pozdrav. Sve najbolje za praznik i vrate, nedostaješ nam. Kao što su rekli, jedva čekamo da izađeš i što manje padova, vrate, u buduće, molim te, malo manje sa tobom, Zdravkoviću, polako. Najbolji si, čao! Čao, Marija. Čao.